Ivana Kostić, vlasnica radionice za izradu torti i kolača Nugatelina, uspela je svoju ideju da pretvori u porodični biznis. Prethodnih godinu i po dana preduzetnicima nije bilo lako zbog epidemije koronavirusa. Uspela je da ostvari svoj cilj. Nugatelina i dalje radi, pri čemu nije otpustila ni jednu od pet radnica. Ima izuzetnu saradnju sa mlekarskom školom dr. Obren Pejić. Zato si odlučila da stipendira dve učenice iz te škole. Neverovatnu saradnju imamo, tako da mi je mnogo drago što sam jedna od četiri socijalnih partnera koji će biti uključeni u dualno obrazovanje i jedva čekam da krene ova školska godina, jer je mlekarska škola uključena u dualno obrazovanje od ove godine, tako da ćemo videti kako će sve to ići, ali se iskreno nadam da će opet doći neka dobra deca, jer sam ja u toku prošle godine dala dve stipendije, dve devojčice su bile ovde, fenomenalno su se pokazale zato što su to deca sa 16 godina koje su došle ovde, koje jednostavno ništa nisu znale da rade, pokazale su interesovanje, sada su stigle do stadijuma da mogu same da naprave torte, od stadijuma jao, ja ne smem, ja ne umem, stigle su dotle da su jedni kvalitetni radnici koji mogu kasnije da počnu da rade i bit će zapošljavanje, one su još uvek devojčice, 17 godina imaju, čekamo da napune 18 za mesec dana. Mirjana Manić je učenica mlekarske škole smer poslastičarstvo. Došla je u Nugatelinu pre dve godine, dobila stipendiju i učeći kroz praksu su zavolela ovaj posao. Ja sam u drugoj godini došla ovde i već sam dve godine tu i mnogo mi je drago što sam dobila stipendiju i ekstra je i tete Ivane super za saradnju i nekad se osjećam kao da mi je mama. Vidiš li sebe negde u ovom poslu, Ivana najavljuje da ćeš možda dobiti posao, ne možda, nego verovatno, je li te privukla ovo? Jeste, ja sam u početku bila da nisam za to i onda mi se više svidelo i onda je sad ekstra i super. Jedna devojka će dobiti posao u Nugatelini, zahvaljujući programu Moja prva plata. Program je zaista fenomenalan za mlade ljude, za početnike koji nisu imali nikakvog radnog iskustva. Lana se fenomenalno ovde snašla, ja sam bila prezadovoljna jer ona je došla, devojka isto ništa nije znala po pitanju torti i kolača, jednostavno to kući nije radila. Iskazala je jedno divno interesovanje, jako je zainteresovana, jako je spremna da uči i mnogo mi je drago što taj program postoji za te mlade ljude i to je njihova neka prva šansa. Jeste da taj program traje 9 meseci, ali smatram da je to sasvim dovoljno da za 9 meseci neko postane jako kvalitetan radnik. Njen ugovor će negde u septembru da istekne i bit će ostavljena ovde, znači bit će još jedna radnica ovde u Nugatelini. Svakom zlu dođe kraj, posle ublažavanja mera, opet se organizuju svadbe, rođendani, različita veselja, pa u Nugatelini imaju pune ruke posla zbog narudžbina. Baš zbog toga Ivana Kostić želi da oformi tim od mladih devojaka koji su se za to školovale i kroz stručnu praksu zavolele ovaj kreativni posao.